to je užas, to je... To se ne može prepričati. Mislili smo da će to biti sa vremenom. Malo da će omekšati. Međutim, zahvaljujući tehnologiji savremenoj, pa mi se vidimo u principu gde god da sam, pa se gledamo preko FaceTime-a, ono, ali opet to nije to. Najgore je, recimo, kada dobijete poruku, što mi se desilo, recimo, kada ste u jako nezgodnoj situaciji na terenu, da tako to kažem, definišem, i onda vam stigne poruka, jedna vrlo, vrlo srceparajuća, od deteta koji ima, recimo, 7 godina u tom trenutku ili 8 godina, pošaljem vam poruku. I onda hoćete crknete, otprilike. Tako nekako.